Ćao svima! Dobrodošli u drugu epizodu emisije Moderna, poslovno uspešna. Sa nama je danas Ljiljana Bjeličić koja vodi Startup centar, šta god to bilo. Kako si, Ljiljo? Odlično, hvala na pitanju. Da li možeš da nam kažeš da li se danas osjećaš kao moderna, poslovno uspešna žena? Pa, ako mislite baš na danas, osjećam se dobro. Pre svega što sam došla u Startup centar da se družimo ovde sa mladim ljudima i očekujemo još jedno lepo druženje sa devojkama koje znaju sve o marketingu. A inače se takođe osjećam sjajno jer ovde kod ovih ljudi koji su u Startup centru često kupim njihovu energiju, njihovu ambiciju i entuzijazam da budu uspešni u svom poslu. Da li možeš da nam kažeš šta je to startup? Pa startup je u stvari sve suprotno od jedne velike korporacije. To je mala grupa ljudi koja ima velike snove i želi jednog dana da postane korporacija, ali trenutno kreću od jako ograničenih resursa i ono što je zanimljivo za startup jeste što su to biznisi koji će jako brzo da skaliraju globalno. Ti radiš u Startup centru? Kako pomažeš? To je dobro pitanje. U stvari, kada pogledam sve moje timove, nisam ni sigurna da sam ništa pomogla, ali nadam se da im u ova 3 meseca koliko traje naš mentorski program zaista pomažemo da validiraju svoje biznis ideje i da ih učimo čitavom tom procesu kako u stvari da izgrade svoju startup kompaniju, koji su to neki obavezni delovi tog procesa koje oni moraju da znaju i moraju da nauče i s druge strane da im zaista pružimo kvalitetnu podršku naših mentora, iskusnih ljudi već u startup svetu koji će možda pomoći da neke od grešaka probaju da izbegnu ili neke probleme da reše nekako efikasnije i lakše nego što bi oni mogli sami. Za kraj, šta možeš da poručiš nama, budućim modernim, poslovnim, uspešnim ženama? Pa ono što bih mogla da kažem u šali, to je da se dobro udate. Ali ono što stvarno mislim, a to je da se ne plašite rizika i da često dovodite sebe do svoje granice i da pokušavate da ih pređete, jer će upravo to da vas nauči da budete što bolji, što uspešnije, da se ne plašite, da stalno učite nešto novo i nekako sam i ja sama iz neke svoje komfort zone zakoračila pre par godina i upravo to me je dovelo do toga da radim posao koji obožavam. Hvala Ljiljo na lepim savjetima i na lepim rečima. Hvala što si deo ove emisije. Hvala vam.